Moderan nameštaj za opremanje stana dostupan vam je u salonu Forma Ideale u Delta Parku u Kragujevcu. Do 12. decembra u okviru akcije Mesec dana za opremanje stana preko 250 artikala možete nabaviti i do 40% jeftinije. Kompanija Forma Ideale ove godine izlaže na sajmu nameštaja u Beogradu pod sloganom Mesec dana za opremanje stana. Sam slogan ilustruje jedan problem koji svi oni koji žele da opreme i osveže svoje interijere tokom sajma nameštaja imaju, a to je kratak rok. Tako da mi smo se potrudili ove godine da, znači čitav jedan mesec do 12. decembra ponudimo sajamsku akciju. Akcija je sjajna, akcija donosi sniženja na preko 250 artikala. Sniženja su i veće od 40% i pored toga imamo dve veoma značajne inovacije na našem tržištu. Naime, premijerno predstavljamo novi dezen nameštaja, to je Sonoma Hrast dezen. Sam naziv je nastao u predelu Severne Kalifornije, gde zapravo taj geografsko podneblje je uzrokovalo da taj hrast koji tamo raste u toj Sonoma dolini ima nežnu i prefinjenu teksturu koju smo mi iskoristili da naš nameštaj oplemenimo u ovom periodu iz ove sajam nameštaja. Dakle, to je jedan veliki hit na evropskim tržištima i uveren sam da će svi naši kupci prepoznati njegov kvalitet. Kompletan asortiman našeg nameštaja koji je prikazan na portalu formaideale.rs, a označen plavom korpicom, to je nekoliko stotine artikala. Moguće je uz veoma jednostavan proces registracije kupiti, bilo da je to platna kartica ili pouzeće u pitanju, i u roku od 2 do 5 dana besplatno vam se isporučuje na adresu koju navedete, da li je to adresa u kojoj stanujete ili adresa vaše vikendice, vaših prijatelja. Dakle, jako jedna zgodna igračka za sve one koji žele da kad vide nešto u katalogu požele ili kad vide na web sajtu i požele, jednostavno nemaju vremena da odu do salona ili jednostavno možda žive u inostranstvu i rade pa ne mogu da posete taj neki naš najbliži salon i da kupe ono što žele. Kompanija Forma Ideale u ovoj godini trudi se da izađe u susret svim našim građanima koji su kreditno zaduženi, tako da smo se mi potrudili da kompletan naš asortiman u salonima ponudimo na 6-mesečnih rata odloženog plaćanja bez kamate, tako da je to nešto što jako je zgodno, jer recimo ako vi opremate dnevni boravak tokom sajma nameštaja, kada su zaista cene najpovoljnije i kada je akcijska ponuda zaista najšira, vi možete recimo neki prosečni trošak od 50-60 hiljada dinara podeliti na 5-6 rata. Samim tim to je prihvatljivo za veliku većinu naših građana, a predstojeće božićne i novogodišnje praznike dočekat ćete u novom, potpuno novom ambijentu. Dakle, mi nudimo jedan kompletan koncept uređenja doma koji ima svoje zakonitosti, to su i funkcionalne i estetske, naravno cene uvek moraju biti pristupačne, to je jedan motiv naš koji ne samo u Srbiji, već i širom i van granice naše zemlje, širom Evrope je prepoznat, tako da u poslednjih par godina kompanija Forma Ideale više izvozi nego što prodaje na domaćem tržištu, to je jako značajan podatak. Ponosni smo na to, na činjenicu da je kompanija Forma Ideale, koja je matično bazirana u Kragujevcu, koristi domaće resurse. Drago nam je da kad se pojavimo na nekom inostranom tržištu gde se ceni i autentičnost i kvalitet, želi originalnosti, da se da poseban značaj kada neko vidi da ste vi originalni u onome što radite, kada iz jednog društva, iz jedne države, iz jednog polja kulture crpite svoje snage i to bude prepoznato i priznato na inotržištima, zadovoljstvo možda bude samo veće. Mi nudimo i ideje, dakle ne samo nameštaj. Te ideje su jako, jako dugo promišljene, te ideje su proverene u praksi. Dakle, mi sve ono što mi nudimo i sve one koncepte uređenja koje mi promovišemo, trudimo se da uvek većina građana može da ima dovoljno novca za to, dovoljno prostora za to i da se većini građana to svidi. Kako biste svoj prostor kompletno opremili, predlažemo da posetite i Konformu. Toplinu u vaš dom uneće detalji koje svi biramo sa posebnom pažnjom. Na ovom mestu izbor je veliki, a mogućnosti kombinovanja neograničene. Pobednički tandem, kako mi volimo da nazivamo Forma Ideale Konformu, zapravo jesu dve neodvojive stvari.
to jeste nameštaj i to jesu ideje i predlozi, sugestije kako da dekorišete i uredite ambijente, naravno već sam naveo, u skladu sa određenim estetskim principima i u skladu sa sezonom o kojoj je reč. Kada u obzir uzmemo broj artikala koji se nalaze na sniženju, povoljnosti odloženog plaćanja i snižene cene do 12. decembra, jasno nam je zašto slogan Forme Ideale glasi: kako je lako živeti lepo.